Nakon nekoliko dana pauze zbog snega i niskih temperatura, Valjevska zelena pijaca je oživela. Prodavci kažu da mnogi od njih na posao nisu dolazili danima i sad, kada su otvorili svoje tezge, prodaja ide loše. Ovi dana mnogo hladno. Smrzava roba, ne može da se radi. Ovo je nezapamćeno. Kako je išla prodaja? Nisam ni radila ovih dana. Nisam radila 7 dana. Upravo zbog zime. Kako je stanje kad smo prvi dan danas izašli? Evo, nije se radilo ništa. Niko. To ste trebali da dođete pre 2-3 dana da vidite kako je pusto. Nema, brate, gotovo. I pored teških uslova za rad, ponuda je dobra. Međutim, kako navode, malo je kupaca i za razliku od nekih ranijih godina, više se za petak ne može reći da je pazarni dan. Od ponuda ima kao da je proleća, kupaca nema na vidiku. Na puškomet. A cene? Šta, cene su standardne. Cene su iste kao u sred sezone, ali nema kome da se proda više, gotovo. Valjevo je mrtav grad i to je 100% činjenica, 100% je tako. Petak pred novu godinu, malo kao da nešto ima, ali nije ovo. Više petkova ne postoje. A cene? Cene kao i pre mraza. Ništa se nisu menjale, ali petkovi su nestali. Davno i davno. Sad je petak kao nekad dobar ponedeljak. Ja sam ovde 20 godina na pijaci, ali ovo sve gore i gore ide. U ponudi ima sve za predstojeću slavu i za ovo nedeljni praznik. Projino brašno, suve šljive, dulek. Malo isto za božićni praznik je više. Sad uzima narod. Parče, dva, kako ko. Koja je cena doleka ove? 60 dinara kilograma. Samo nešto skuplje odnos na prethodnje? Nije, ista cena, već tako drži, ima 3-4 godine ta se cena kreće. Koliko može da se proda duleka? Pa ne može mnogo da ti kažem, druže. Možda 1-2 duleka, to je znači negde oko 20 kila danas. I to je to. Ni kupci se ne žale previše na cene voća i povrća. Pa cene uobičajene, slaba je ponuda. Samo ovi što svakodnevno dolaze da ove što preprodaju, ove ostali sa sela malo manje. Gde obično dolazite, na pijacu ili u trgovinske? Pa pošto ja većinom na pijacu, ja volim pijacu. Tu malo i popričam i tu mi je blizu, stanujem kod solitera i tako. Pa ne znam, sine, ja znam samo ovo što sam kupila. I što sam morala da kupim. Pa na osnovu toga, jesu. Šta kažete? Pa šta da kažem? Pa skupo, jeftino, živeti se mora. Slavim u petak, tako da ne pitam za cenu. A je li skuplja ova godina nego prošla? Kad poredite pa ovaj nije, da? Pa nije, pa vidite da nema inflacije, sva sreća, taj euro je stoji u mesto, tako da i onaj što hoće nešto da poveća u ceni, samo će sam sebi da skoči za vrat. Evo, moj sin je vulkanizer. 7 godina je bilo 9. decembra da su mu iste cene. I nema nameru da povećava cenu, jer sve se to zna u Valjevu, ko je skup, ko je jeftin i tu ljudi trče. Konkurencija zelenoj pijaci su trgovinske radnje, ali zahvaljujući onima koji više vole da prošetaju između tezgi i tako izaberu potrebne namirnice, pijaca će, kako se mnogi nadaju, i dalje opstajati.